pozdrav svim ljudi, dobrodošli u novu epizodu Pokemon Fireda. Znači, igra se, znači, slučajno sam dodao sve ove tu neke stvari, napravio, a ne znam da će znači. Znači, ako se pitate kako dođe do ovog grada u kojem sam sada, trebate ići gore, znači ovaj naš palet, tamo trebate flight, onda trebate uzeti surf i surfati sve do dolje gore. Tako da, eto, to je to. To je sve što sam napravio, samo sam tu dosurfao. I još sam jednu stvar napravio, a to sad nije. Da se spremni, znači tu ćemo morati iskoristiti repel, idemo, bag, max repel, nisam imao novaca za više ovih, tada imamo samo 750 koraka, a ja znam da to neće biti dovoljno. Da, ovo tu pređemo, tako da ono, eto. To jest, on neko je siguran, vidi da to mi je bilo sasvim dovoljno, ali ovaj, kad ću se ja vrtiti to sve, to neće baš ovaj, neće baš biti brzo. A najma se da ću bar u svijet neće napraviti. Isto, dobro. Mislim da je ona tamo napad pod imenom Blizzard, sad nisam siguran. Da, to je to. Ok, ona tamo još dalje šta ima? Secret key, to je bilo potrebno. Sada čak i mislim da smo već završili s ovim tu. Solar Beam. Ček, Solar Beam. Ok, ovo je super. Secret key smo našli. Uglavnom, završili smo s Pokemon-om već. Ovo je bilo jako brzo. Nisam znao da idem, ali očito... S njima sreće. Čekaj, Solar Beam. Gdje je sad Solar Beam? Ok, to je skoro. Ok, super, mega je. Nego nama treba ovaj tu frustration, što je to? Ok, znači idemo na Blizzard. Što ima jako lepa? Ok, znači to je prejak napad. I to nam je znači naša karti Q. Šta ste mislili? Yes! Sada koji treba biti... Zaboravlja naravno mist. I sad imamo jake pokrene. Evo nas, to je to. Imamo Blizzard. Evo ga, snažili smo Secret Key. I uglavnom smo završili svojim tu Pokemon engine-om poprilično brzo. Ok, mislim da ćemo se malo divo boriti. Ali ovo za naš reaktivno to je nikakav problem. Da idemo uvijeti to Magmite s našim Laprasom. Da je Lapras pravi. Ice Beam, Lapras. Ne znam, a Lapras trebamo trenirati kada ćemo se s njim boriti. Thunder Wave, zašto paralizira? Zašto mrzim? Mrzim to, to nije to. To je nešto jako loše. Evo je šurovi, ok. S kojim napad trebam iskoristiti to protiv toga? Iskoristit ću psychic, pa šta bude? To je valjda, psychic i treba valjda. Ne znam šta ide protiv elektrik, jer uopće slabre se mogu ubijeti. Da ste mogu ubijeti na ovo. Ok, ovo sam jako prošao igra.
dobro očunava stručnje. Dobre, gotovo, gotovo je. I tamo onaj zadnji Max Repel što smo kupili, tamo taj zadnji Max Repel i to je to. Tamo nam je 3 bilo potrebno, to jest ovaj treći nam je potreban. To jest, jaaa, što sam se napravio. I ne želim sad izgubiti ovaj tu Repel na pola i onda da ne mogu. I onda da ne mogu ovaj proći. To bi bilo katastrofa loše, ali dobro. Ne samo da mi možemo lijepo otići gore, da se možemo vratiti doma. Ili ne možemo. Čak mislim i da znam što treba napraviti. Ok, izgubili smo Repel. I ono tamo što smo kupili nije bilo dovoljno. I sad opet ono dozrađivanje s Pokemonima koje mrzim. To mrzim. Baš to mrzim. Ne baš kad nešto mrzite, znate što znači. Što znači da baš to nešto mrzite. Mrzim, baš mrzim. Mrzim, to ste reći sam. Zašto pričam? I to je kraj. Sad, imamo još vremena, da imamo još puno vremena, tako idemo biti Fire Gem, zašto ne? I da moram sam još nešto reći šta smo napravili, znači svi sjećate kad smo dobili onaj fosil iz onih, iz onog Mount Moona, znači od tih fosila, ovdje tu u ovom gradu možete dobiti Pokemona. Znači tu možete dobiti jedna, nemam pojma koliko Pokemona, što vam uđete ovdje tu i sad idete tamo najdesnije. I dok mi se nije snimalo slučajno, ja sam došao ovdje. I da, date ovom tu čovjeku vašeg. To, you late, where are you? Imam kabuta, vidite, znači da, trebali ste mu dati taj fosil, a ja sam to zaboravio. A eto, ga imam sad kabuta, super. Znači on mi je oživio i eto, to je moj... Jako Pokemon. Da naravno zeti se. Eto, to možete dobiti nekog Pokemona, znači tamo sam dao tom doktoru ovaj Pokemona i onda se sam vratio i uzmite vaše Pokemona, tako eto imam taj tog kabuta i ja ćemo sad samo stiti tu. Nisam više, ne znam. Boga centru bi postoji još jedan Pokemon kojeg ćemo ostaviti, a to je naš Arcanine, zato što nam ne treba. I samo tak da ono, eto. Arcanine store. Znači sad imamo 4 Pokemona i sa 4 Pokemona se borimo. Imali smo ih i više, ali jednostavno smo morali isprazniti to što. Nije bilo, nema potrebe da imamo još više. I evo ga, sa onim secret, sa onim tijem smo ušli. I sada, ovdje tu se radi o kvizu. Znači tu imate kviz i ukoliko točno govorite, pošteđeni ste trenera, ako ne morate se boriti sa trenerom, a vi ste sedmo mjesto boli se. Evo uzmite metapod točno, znači to je yes i otvorila su se vrata. No, znači nema 9 peđeva. I mogu proći. Rose 3 times, no, ne, ova se 3 puta. Ok, idem dalje. Ok, ja sam znači se neću morati brojiti ni protiv nijednog generatora.
Но что мне написано? Electric moves effectively in scramble. No. Тохо-хо-хо! И još чини ми се jedno pitanje. Joj, čak možda da sam ne znam točno sad odavdje, tak da ono... are not identical. Odgovor je no, svi su identični. Yes. Yes, to. Ok, i... znači nisu identični, to jest nije kraj, joj koliko bi to zvonio. Al prepuram je da stvarno nije dobar, zato što onaki... ne znam, volim tako gledati. Tom ste. To ima 20 take, ne... dobre. Ne znam zato što tome 28 već imam 28. Znači, što da mogu skipati njega? Da, ne mogu. Ok, spreman sam za pobjediti tog Blaina, tak se tako zove, a mislim da da. Prilično sam sigurno da da. Grow life, znači surfamo, odmah lapa surfa na početku, sad odmah mu smanjuje ovaj, te, to je već loše. Fire Blast, kako ima veći speed od mene, joj. Ja se izgledam do priču testa, šanse. Zbar se nadam da je na šanse, i izbro pokušao sam ga ubio. Idemo, znači, na sljedećeg. Znači, idemo Ponita, ok, mislim da će to sve biti prelagano. Oni imaju veći speed od mene i to je stvarno, to je tako. Ali oni meni ne oduzimaju baš puno dok ću ja njih iz jednog efekta. Ubit sve, sa ovim Lapras, sad nadam se da neće baš svi imat veći speed od mene. Ali ako budu, šteta, eto šta da kažem, nemam pojma. Rapidash, ok, Rapidash možda nećemo čak i biti sprog. Zato što on ima malo veći, valjda, defense, zato što je sljedeća evolucija, ono, Ponita. Joj, tako je, takav sretni, takav ima, okej, miso je, to je super, idemo surf. Aj, joj, ovo je loše, ajde sad molim te krita, krita i da, taj bi ga ubijem iz jednog bio tako nešto, da nema nam dva pokaza ovaj. Please, ne, surf. Ovo je, ovo nije normalno, bez sam došao Hyper Potion, a ja sve sam ne došao. Ali sve ga kažem. Okej, ovaj put sam ga ubio iz jednog što je čudno baš. Arcanine je zadnji Pokemon. Možda mi Arcanine čak neću biti iz jednog zato što... on je velik level. On je velik level. Ovo je loše, ima da mi oduzme oko 50. Ovo je jako loše. Okej, idemo... beg. Ne, potrebe da koristim polušenje onako da vidim, tako ne. Ja ću sad i možda prvi napast, da uopće neću prvi napast, ništa gotovi Lapras, ali se nema veze što je gotovo kad ja napast. Tako da ono, evo. Venusaure, jesam iza kod Pokemona, baš mi je Venusaur jako puno. Još da umre. Jo, e, ako mi sad ubi iz jednog ovog Venusaura, a ja ne mogu kad njega ubiti onda... Ne, zar stvarno? Znači moram prizati pticu da ga ubijem, evo ta ptica, na evo ti nama ptica, eto baš sad. Sam ja već prvo. Idemo na Drill Pack, to bi trebalo da pokršiti, da sigurno će pokršiti. Da, to je to, sad ja sam svi jazni ljudi. Znači u ovoj epizodi smo rješili Pokemon Mansion, do smo 5 minuta. Znači nisam znao kako treba ići, ali sam sve jedno nekako random zamišljio i našli smo to. I ovaj nije baš mi platio, ali dobro. I nakon toga smo otišli u gym i pobjedili smo, evo dobio sam, što sam dobio? Fire Blast, to je dobro. Okej. Znači imamo i Blizzard smo našli, sve smo našli, znači i oko 15 minuta, da manje od 15 minuta, to je stajan 14,5 minuta, to je 15. Znači nismo se borili protiv ovih trenera iz razloga što smo sve ove tu kvizove dobro riješili. Tako da ovaj, znači nismo ni jedan promašili i to je super, tako smo prošli i to je to. Tako da ljudi, sad jedino što vam nisam pokazao je kako sam
Io... Senti sta io. Ok, znači on će me sad pitati da idemo na one islande na koje trebamo otići, jer sam morao stisnuti yes. Ali ću ja i onako tamo save-at igru kad dođemo, sad sam se zeznio. Nisam treba izaći s čima. Ali nema veze, ićemo na te islande i to je to. Ovdje tu ću save-at igru i ovdje uglavnom ostavim. Tako da, eto. Znači mi ćemo sad nija pomagat, nemam nija puno više šta, neke kristale tražiti, sam ne znam. Tako da, sad ću ovaj tu malo duže pričat, ali nema veze. Znači što ipak tu ću save-at. Meteorit neki, imamo super. Tri pas, dobra. Nisam ne znam što da se radi, ali dobra. Oj, extra page of the town map, super, evo nekak na extra page. Sad jedino nisam sigurno nisam vam pokazao, ako to sad uopće mogu pokazat, znači kad idemo na bag i kad idem na town map, što je ovdje, znači use, i jesam da sad na prvu stranicu mogu otići. Ne mogu. Test mogu, valjda. Znači kada sam bio ovdje tu, znači došao sam do ovdje, tamo kad mi se ono nije snimalo, kad sam došao, slučajno mi se nije snimalo, pa znate, znači, pa sam već bio ovdje tu, znači jednostavno sam odavdje, sam trebao dosupati dolje, i to je jedan način koji sam došao tam do onog džima, do onoga Pokemon menadžera i toga svega, i tamo što smo dobili ono kunota, kanuta, tako nešto. Sam, da sve jedno vidimo se u sljedećem epizodi u kojoj ćemo ići raditi nešto na ovim otocima. Ja nisam nikad bio na tim otocima, ovom je prvi put, tako da ovaj ne znam gdje treba ići i ono, eto. Ali sve ćemo to istražiti, tako da vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!